prema odluci kriznog štaba Vlade Republike Srbije za suzbijanje virusne infekcije COVID-19, đaci se vraćaju u školske klupe. To se odnosi i na više osnovce kao i srednjoškolce, dok niži osnovci samo nastavljaju rad istom dinamikom kao i do sada. Rekao bih da se vraćamo, ako mogu tako da kažem, u poslednje trenutke. Svi se mi radujemo, i najviše dece. Evo i sam sam roditelj dece koja se vraćaju u školske klupe i na pitanje se raduju, što oni su rekli da su jedva dočekali da se vrate u školske klupe, da se sretnu sa drugarima, da razmene i druge stvari koje nisu vezane za učenje. Opet dobro su, koliko god su mogli, trudili su se i odradili svi učesnici u procesu obrazovanja, i deca i nastavnici i roditelji. Svi su jednako osetili teret ovakvog vida obrazovanja i učenja. Ono što nikad neće moći da zameni, to je ta živa reč nastavnika, to je vaspitna uloga koju svaki od nastavnika, odeljenski starešina, pruža deci i taj socijalni kontakt koje deca ostvaraju međusobno, gde stiču prijatelje, gde stiču neke životne veštine i socijalne veštine koje su im bitne za njihovo pravilno odrastanje u dobrog čoveka, u dobru osobu. Kako kažu u osnovnoj školi Đorđe Natošević, zaposleni se raduju povratku učenika u škole. Dodaju i to da ima još uvek vremena da se nadoknade eventualni propusti u znanju. Direktor Đorđić smatra da online nastava nije adekvatna zamena za tradicionalni sistem učenja i da je nastavnik neizostavna figura u procesu vaspitanja i obrazovanja svakog deteta. Zato se, kažem, radujemo. Da smo u pravu bili kad smo govorili da je nemerljivo prisustvo u školi, govore i rezultati ovog probnog završnog ispita. Koliko god da su se svi trudili, rezultati su značajno slabiji nego kad su đaci u školskim klupama. Što samo ide u prilog tome da je ipak nastavnik taj koji je pruža jedno pravo znanje. Bez obzira na obilje informacije koje deca mogu da dobiju danas preko interneta i različitih portala, bez obzira na sav trud koji su nastavnici i sate uložili u pripremu PowerPoint prezentacija, digitalnih časova, ipak je živa reč i mogućnost da na samom času razjasnite nedoumice sa svojim nastavnikom koji ti predaje određen predmet. To su stvari koje su koje nemaju cenu. One su zaista jako važne u tom, našto u ovom uzrastu dece od prvog razreda do osmog razreda. Tako da kažem, iako je izostala pohvala, pre svega govorim sada o nastavnicima i učiteljima koji su izneli teret i ovako niži razredi su radili sve vreme. Izostala je podrška društva i pohvala za te nastavnike i za sav njihov trud, jer gotovo 50% zaposlenih u prosveti, govorim tu i o tetkicama, kuvaricama, sekretarima i ovo, su ili preležali koronu ili su bili u samoizolaciji zato što je neko iz porodice njihovih obolao. To, nažalost, čini mi se, nismo dovoljno cenili. Ja evo osjećam potrebu kao direktor ustanove, gde su vredni nastavnici
i, kažem, i roditelji i deca vredno radila i pored ovih težih uslova, da ih pohvalim sve. Jer ipak smo nešto uradili i u ovakvim uslovima i iskreno se nadam da ćemo se vratiti normalnom odvijanju nastave i eto, živim i radujem se za taj dan kad ćemo možda malo više ceniti ono što smo imali, a čega nismo ni bili svesni. A to je ta neka mogućnost da se uđe u školu, da se druži, da se čuje i da shvatimo koliko smo jedni drugima u stvari važni. Pa niži razredi idu od pola osam do pola jedan. Kod nas u školi podeljeni su na A i B grupu. Sad smo krenuli sa B grupom, B grupa ide u pola osam. Odmah se nadovezuje A grupa i praktično učitelji rade sa njima dva puta iste časove. U višim razredima oni dolaze od pola jedan, isto kreće B grupa, oni imaju ponedeljak, sreda i petak ove nedelje časove, a ova A grupa prati nastavu od kuće. Oni dolaze utorkom i četvrtkom u učionice. I na nedelju dana se radi smena tih grupa. Radujemo se, kažem, deci, jer ostalo je još dovoljno vremena da se malo stvari i poprave do kraja. Mislim da će biti dosta propusta u njihovom znanju, jer teško je biti koncentrisan i gledati u ekran. Mislim da je živa reč nešto što fali ovoj deci i jedna komunikacija sa nastavnicima direktno. Direktora smo zamolili da prokomentariše i probni ispit za male maturante. Prema preliminarnim rezultatima, ipak je nešto urađeno. Urađen je dobar posao. Međutim, mislim da su čak i do 20% lošiji rezultati nego kad je nastava normalna i kad je ovo. Sve to ukazuje da je potvrda ovoga o čemu smo i do sada pričali, a to je da se znanje stiče u školi i da je nemoguće nadoknaditi sve kroz učenje na daljinu. Prema njegovim rečima, socijalizacija je u ranom uzrastu veoma složen i važan proces i škola tu igra veliku ulogu. Učitelji i nastavnici su izneli teret nastave u pandemijskim uslovima na najbolji mogući način, a sve u interesu dece, zaključio je naš sagovornik.